U prvoj futsal ligi Srbije započela je finalna serija. Dve ekipe se bore za naslov šampiona Srbije za ovu takmičarsku sezonu. Ekipa Loznice grad 2018 i ekipa Fona. U prvom kolu Loznica grad je savladala Fon sa 4:0. Pitamo trenera Borka Surođića kako je on video tu utakmicu. Dobar dan svima. Pa neizvesna utakmica bila, bez obzira što je rezultat tako visok. Fon je stvarao, imao je neke svoje izgledne šanse. Nama je, opet ponavljam, Jakov Vulić bio stvarno na odličnom nivou i odbranio je i nosio ekipu svojim odbranama. Opet, kažem, nama se to vratilo iz neke kontre prekida, kad su ekipe u egalu, takvi detalji i takvi elementi sitni, da kažemo, mogu da odluče i da utakmicu odvede u sasvim drugom pravcu. Ono što je na nama da se spremimo sada za sredu što bolje i da opet odigramo najbolje što je moguće i da ispoštujemo dogovor iz slačionice. Energetska ekipa je bila na jako dobrom nivou i to je ono najbitnije i to je ono što me raduje. Samim tim je došao i taj rezultat od 4:0 gde smo pokazali da nismo primili go jednom čvrstom, angažovanom i dobrom odbranom. Kako vidimo ovu utakmicu u sredu, da posetimo 20:30, časova hala, Blagator. Da, ovim putem bih pozvao opet publiku da dođu u što većem broju, jer oni su nam taj vetar u leđa i zaista nam pomažu u ostvarivanju ovako dobrih rezultata i utiču na svakog igrača. Jednostavno svaki igrač može da da tom više snage kad ima takvo navijanje i takvu podršku sa tribina. A što se tiče srede, ništa, mi ćemo se pripremiti. Ekipa je u dobrom raspoloženju, dobro su se oporavili, sad opet kažem, vidjet ćemo, bitno je, jako bitno da se utakmica dobro otvori. Ma kako ona tekla i kako se rezultat odvijao, ona traje 40 minuta. Kao što smo videli, Fon je isto pokušao u jednom trenutku da odigra 5:4, što opet nije... Što je nama dalo opet neke pokazatelje druge kako moramo da igramo u odbrani i šta nas sve očekuje. Znači, nije uvek 4:4, može se desiti 5:4, može 4:3. Znači, uvek postoje neke varijante, ali da ne dužimo tome, spremit ćemo se najbolje što možemo i ovim putem, kažem, pozivam publiku da dođu opet što većem broju da, nadam se, proslavimo drugu pobedu. Obe ekipe poznajete jedna drugu. Da li su moguće neka taktička iznenađenja? Pa nema, neće biti iznenađenja. Mislim, ne samo treneri, tu se igrači odlično poznaju. Znači, to su godine i godine da su igrali zajedno što kroz reprezentaciju, što kroz druge klubove. Opet kažem, dobro se poznajemo. Sve zavisi, ajde da kažemo, nadahnuće nekog igrača, da li će sprovesti neki dribling ili pas ili šut u delo i da to donese prevagu. Opet kažem, koncentracija je bitna u svih 40 minuta. Kažem, videli smo kako su padali golovi i da svaki segment igre je bitan. Po završetku utakmice na licu Marka Perića se video da ga utakmica jako istrošila. Pre svega, dobar dan svima. Pa dobro, izuzetno naporna utakmica, pre svega što je bio veliki pritisak, igramo u kući pred svojom publikom, imperativ pobeda, tako da, iako smo dosta toga prošli i osvajali i igrali jake utakmice, opet postoji određeni pritisak i određena obaveza, odgovornost, tako da sigurno da se osjetilo neko olakšanje posle te utakmice, ali ono što je važnije, to je ova druga utakmica, kao što smo pričali prethodnih dana, svaka sljedeća je najvažnija, tako da se držimo toga i bukvalno živimo, treniramo i spremamo se za svaku narednu utakmicu. Svaka utakmica jeste najvažnija. Prva je najvažnija da se probije led, ali ova druga utakmica je posle pobede u prvoj jako specifična, jer pobeda u koju svi verujemo dovešće do mnogo manjih pritiska u naredne dve utakmice, da ne kažemo i tri. Pa, apsolutno se slažem s vama, tako da ova druga utakmica je izuzetno važna zbog toga što ćemo prebaciti sav teret na njih i oni će morati kući mnogo više da rizikuju, mnogo više da napadaju. To je utakmica koja je bukvalno po meni odlučuje o tituli. Ako pobedimo ovu drugu utakmicu, onda će biti dosta lakše i igraćemo dosta rasterećenije u narednim utakmicama ili možda dve, tri, ne znam koliko će biti. Ja bih iskreno volio da se sve završi u tri utakmice, ali ekipa Fona je stvarno aktuelni šampion i igra sjajno, tako da nas očekuje još teža utakmica i sigurno da će ta utakmica
u sredu po meni odlučivati o novom šampionu. Jeste li uspeli ova dva dana da se oporavite? Pa ja se iskreno nadam da jesmo. Istrošili smo se, ali imamo još rezerve i ono što najvažnije je da ekipa se osjeća dobro. Juče smo odradili oporavak. Možemo da pričamo šta hoćemo, sve će se videti u sredu na terenu. Ambijent u kome je odigrana utakmica, svi bi voleli da se ponovi. Kakve su emocije imali igrači na terenu? Pa, mislim da su bile izuzetno pozitivne i naša publika koja dolazi i koja nam pomaže stvarno čini veliku stvar u svemu ovome što mi radimo i pomaže nam što se tiče u ovim teškim utakmicama. Mislim da je to ono što je bukvalno bila i prevaga i oni nam daju jako veliku snagu i podršku, tako da iskoristio bi opet priliku da ih pozovem u što većem broju, jer ova atmosfera protiv Konjarnika u polufinalu i prva finalna je bila zaista južnoamerička, što se kaže. Pored pobeda u poslednjim utakmicama, ono što sigurno raduje jeste da teško prima Loznica golove. Tako je, složio bih se s vama, ne znam da li se to negde, da kažem, poklopilo sa dolaskom Borka Surođića, ali činjenica je da puno bolje igramo u odbrani, da primamo mnogo manje golova, da li je šef uspio da dopre do tih mlađih igrača, da ih digne, da im pronađe neku, da kažem, žicu, jednostavno se mnogo više trudimo i borimo na terenu. Samim tim, toga sad je i ulog puno veći, tako da i odgovornost svakog igrača je mnogo veća sad na ovim bitnim utakmicama. Ali sigurno jedna stvar koja puno podiže samopouzdanje je kad sačuvamo svoju mrežu, kad ne primimo gol, kad smo ubedljivi, onda nekako sve to posle ide lakše iz utakmice u utakmicu. Ono što imponuje svima nama koji sa tribina gledamo utakmicu jeste jedna izuzetna borbenost i požrtvovanost. U pojedinim trenucima smo videli da i po dva igrača uklizavaju da bi sprečili neko iznenađenje. Tako je, pa puno smo pričali između sebe i imali dosta sastanaka. Imali smo neke utakmice u regularnom delu gde smo davali po 4-5 golova, a nismo dobijali utakmice, gubili smo utakmice i to je nešto, da kažem, s čim ne možeš da budeš šampion. Bez obzira, mi imamo napadački potencijal jako veliki, ali ako zanemarimo odbranu, onda sve to pada u vodu. Imali smo nekoliko izgubljenih utakmica i onda smo došli do nekog zaključka da moramo puno više se borimo, pre svega u odbrani, da ćemo mi u napadu dati gol. Mislim da nema utakmice gde nismo dali ni jedan gol ili dva u toku prvenstva. Tako da mi ćemo sigurno dati nekoliko golova, ali mislim da je ključ u odbrani i kada smo to malo, da kažem, zategli, puno lakše pobeđujemo, puno lepše igramo i nekako se to isto poklopilo i sa dolaskom publike da kažem, u što većem broju. Svi znamo, i prošle godine je bila korona, pa je bilo onako malo sablasno igrati pred praznim tribinama. I ove sezone je u početku bila jako slaba poseta u Lagatoru. Kako je publika počela dolazi u što većem broju, tako smo i mi dobili neki novi elan, neku novu želju i jednostavno zajedno, da kažem, pravimo nešto veliko. I mi na terenu, s podrškom navijača, a i oni, verovatno, uživajući i gledajući nas na terenu. I drago mi je da za sada smo na dobrom putu, već smo osvojili kup, malo nas deli, da kažem, i do titule. U stvari nije malo, deli nas puno, tek smo poveli 1-0. To je za mene ništa kao da je 0-0, moramo da krenemo od nule, jer izgubili smo Tvona ovde u sred Loznice, u regularnom delu. Tamo smo odigrali 1-1, iako su i tamo bili bolji, moram da priznam. Aktualni su šampioni, tako da gajimo veliko poštovanje prema ekipi Fona i mislim da ova jedna pobeda ne sme da nas zavarava, da će to sad biti lako zato što je bilo 4-0, bit će izuzetno teže. Ja mislim da će sutra biti puno, puno teža utakmica nego ova prošla. Mislim da će oni odgovoriti, nije sigurno ni njima prijatno i posle onakvog poraza. Mislim da će oni odigrati mnogo jače i da mi moramo biti spremni da od prvog minuta uđemo maksimalnu utakmicu. Mislim da smo uvodni deo prve utakmice odigrali nešto lošije nego što inače umemo, do nekog tog prvog gola, posle sve to došlo na svoje. Mislim da će nam ovog puta biti potrebna koncentracija od samog starta, od bukvalno prve sekunde. I ako budemo ponovili igru iz prve utakmice, ako svaki igrač bude dao 100% sebe, ja se stvarno nadam da ćemo braniti domaći teren i da ćemo rastrećeni otići u Beograd. Solunci su konačno iskusale. Tako je, pa puno znači, mi smo pričali svi o tome, puno znači podrška navijača,
i Solunaca kao navijačke grupe i generalno ljubitelji sporta koji dođu sa decom da pogledaju našu utakmicu, jednostavno svaka ta, da kažem, svaki aplauz ili svaka pozitivna reč svakom igraču znači, pogotovo našim mlađim igračima i eto, to je da kažem neki odgovor na terenu, odmah svome ovaj žar i mnogo veći i borba na terenu je mnogo veća. Dobro, ima li pitanja? Može za Borka. Mi smo odigrali odličnu utakmicu, bilo uživanje gledati je. Da smo sada bili oni njima uživanje igrati. Njihov trener je posle utakmice rekao da oni imaju mnogo, mnogo prostora da unaprede svoju igru. Imamo li mi tog prostora da poboljšamo još, da odgovorimo na njihovo napređenje? Pa, zato što po meni svaki odgovor koji trener daje može da bude jedan i da kažem i istina i ono što nije istina. Da li je to na psihološkom nivou ili ne, ja to ne znam, niti ulazim uopšte u njihove redove, šta mogu, šta ne mogu, ja opet. Mi ćemo gledati da napravimo naš ritam igre, naš intenzitet, da mi probamo da postavimo uslove, da mi uvučemo svakog protivnika u naš sistem igre, a da ne ulazimo u njih. Kao što smo videli protiv Konjarnika zadnjih 5 minuta, 6, 10, nebitno. Nama takve stvari ne trebaju. Znači, mi smo ekipa koja ide ka tituli i uopšte da bilo kakav incident ili bilo nešto tog tipa nama nije potrebno. Što se tiče ekipe Fona, naravno da može da se unapredi. Mislim, ja sam to i pričao već unazad koliko da svaka ekipa ima svoje vrline i mane. Gde su oni pogrešili, a gde smo grešili mi u nekim situacijama, to je na nama trenerima da ukažemo na treningu. Sada šta će oni da poboljšaju, koliko, čega, ja zaista ne znam, niti me iskreno to zanima. Ja opet kažem, nisam zadovoljan juče, prekjuče kad sam dao izjavu, ja uvek možete bolje da odigrate. Znači, mi smo morali da iskoristimo naše šanse kojih je bilo stvarno dosta, možda bi rezultat bio veći, ali isto tako imali smo propuste, što je rekao Kocić u prvih 10 minuta, dok se nismo slobodili pritiska, on je odigrao jako visok pressing i zadavao nam probleme. Znači, mi moramo da radimo na tim stvarima, sada svako gleda negde svoju šansu. Meni je najbitnije da se dobije druga utakmica, pa makar to bilo 1-0, uopšten rezultat i količina golova ne zanimaju, koliko me zanima samo pobjeda i otići u Beograd u tu treću utakmicu sa rezultatom 2-0 pobjeda.